Hvala vam što ste došli večeras. Ja sam Jovana Mehandžić-Đurđić, ja ću moderirati večerašnju tribinu i sada bih želela da pozovem domaćina večerašnjeg skupa i predsjednika opštine Vračar, Branimira Kuzmanovića, da vam poželi dobrodošlicu. Dobroveče, Vračarci, drage gošće, gosti. Na Vračaru je 90-ih rezultat bio uvek 60-0. Razmišljajući zašto je bilo 60-0, nije to bilo zato što su Vračarci zaljubljeni bili u tadašnju opoziciju, već zato što su bili uvek, a i danas su slobodoumni ljudi koji sa puno znanja prate političku scenu i uvek su bili protiv diktature. I to je bio njihov odnos da kažu šta misle o tadašnjoj diktaturi koja je bila u našoj zemlji. U poslednje vreme vidimo da je sve manje mesta gde slobodoumni ljudi mogu da razgovaraju, da kažu šta misle i stoga smo se odlučili da organizujemo seriju tribina na Vračaru slobodno, gde ćemo ljude koji imaju šta da kažu pozvati, gde ćemo ih pitati. Ima jedna prednost u odnosu na 90-te, sve to zajedno će ići na YouTube, tako da će ovo vidjeti i Srbija. Ja ovom prilikom pozdravljam i celu Srbiju koja će gledati Vračar 2015. Večera su sa nama gospođa Branka Prpa, žena koja je svojim ličnim životom bila svedok atmosfere u medijima i odnosa prema novinarima tokom 90-ih godina. Branka, izvolite. Gospodin Zoran Panović, glavni odgovorni urednik i veteran Dnevnog lista Danas, koji tamo radi od 1997. godine, koji je radio intervjue sa, pa mogu slobodno da kažem, skoro svim srpskim političarima. I gospođa Bojana Lekić, koja je aktivno učestvovala u oslobađanju medijske scene u Srbiji i tokom 90-ih godina i neposredno posle 5. oktobra, i koja je postavljala najdirektnija pitanja svim političarima na političkoj sceni Srbije. Dakle, oni su se menjali, a Bojana nije. Večeras pričamo o slobodi medija tokom proteklih 25 godina, kako je 90-ih počelo osvajanje medijskih sloboda i da li danas, 2015. godine, možemo da kažemo da smo zadovoljni rezultatima. Ako smo zadovoljni ili nismo, iz kojih je to razloga, da li se nešto promenilo, šta je to što se promenilo od 90-ih do danas i na koji način je danas možda, ako jeste drugačije, na koji način je drugačije. Večeras postavljamo pitanja i da li današnju medijsku stvarnost karakterišu ukidanja najgledanijih emisija pod objašnjenjima finansijske isplativosti, zašto se kultne emisije pretvaraju u televizijske priloge, da li se jednostrano izveštava ili ne, da li nad suštinom i argumentom primat ima senzacionalizam, da li je na delu tabloidizacija medija, blokiranje sajtova i komentara. Možemo da prokomentarišemo i najnovije današnje dešavanje, a to je odlaganje emisije Reporter iz bezbednosnih razloga. Dakle, da li je danas na delu cenzura, autocenzura ili nešto treće. Večeras tražimo odgovore na mnoga pitanja. Gospođo Prpa, molim vas, recite nam kako je sloboda medija izgledala 90-ih godina. Tada smo bili pod utiskom da je početkom 90-ih ta kontrola bila više usmerena na televiziju i da je tek kasnije nekako došlo do kontrolisanja ili većeg, da kažem, kontrolisanja štampanih medija. Vaša perspektiva je danas posebno interesantna za mlađi deo naše publike, ali verujem da i oni koji su tada bili stariji da će se rado podsjetiti onoga što imate da kažete. Pa, te 90-te su imale nekoliko faza, ali ono što je otvorilo pitanje slobode medijske scene, to jeste atribucija Miloševićeve vlasti kao demokratske vlasti. Dakle, to je posle političkog monizma koji je vladao u SFRJ, došli smo do nečeg što je demokratska definicija države koja je podrazumevala vladavinu uz prisustvo javnosti. Dakle, demokratija drugačije ne može da egzistira osim
u tom dvojstvu. Ali ono što je ostalo karakteristično od tih početaka demokratije 90-ih do dana današnjeg jeste fenomen upravo vladavine uz prisustvo javnosti na način da smo mi imali skrivenu vladu i svevideću vlast. Skrivena vlada jeste jedan fenomen koji se dešava u totalitarnim sistemima, odnosno fenomen u kojem zapravo javnost nije upoznata sa onim što se suštinski dešava u institucijama vlasti, a istovremeno umesto da nosioci te vlasti postanu vidljivi za građane, građani su ti koje postaju vidljivi na način svevideće vlasti. Svevideća vlast znači da se razvijaju službe koje su obično službe državne bezbednosti koje preuzimaju funkciju političke policije. Dakle, jedino što se vidi u takvim sistemima, to smo mi pojedinačno koji se observiramo duže, kraće, masovnije ili manje masovno kada nisu u pitanju problematični društveni i politički trenuci. Sloboda medija je bila nešto što je bilo polako i mukotrpno osvajanje polje slobode. 1994. imamo prve nezavisne novine u Srbiji koje osnivaju Slavko Ćuruvija i Momčilo Đorgović, a nakon toga i niz drugih novina. Borba je bila novina koja je bila pravi rasadnik svega onoga što će kasnije biti nezavisno štampano novinarstvo u Srbiji. Isto tako se osnivaju televizijske produkcije, mislim da je Vin bio prvi, isto tako 1994. godine, dakle taj prostor slobode se osvaja polako i mukotrpno. Cela situacija se menja 1998. godine kada su na vlasti socijalisti, koalicija Radikala i JUL-a i kada se donosi zakon o javnom informisanju. Ministar informisanja je tada bio Aleksandar Vučić, a jedan od potpredsjednika vlade u toj vladi bio je Toma Nikolić. Dakle, nama danas vrlo poznati ljudi. Tada počinje nešto što moram da kažem, s obzirom da sam istoričar, pa sada govorim van nečeg što je lična percepcija, nego prosto profesionalna. Nastupa najgore vreme ikad zabeleženo u istoriji moderne Srbije u 2 veka, to je period od 1998. godine do 5. oktobra 2000. gde se po zakonu o javnom informisanju proganjaju novine i novinari. Prve zabrane se odnose na novine Slavka Ćuruvije, Evropljanin, koji se sudi u oktobru 1998. a potom 3 puta Dnevni telegraf po istom zakonu o javnom informisanju i na kraju sa ličnom tužbom kojem je Slavko osuđen sa još 2 novinara na 6 meseci zatvora. Dakle, taj zakon o javnom informisanju je predviđao da može da vam se pleni privatna imovina i uvodi u korpus odgovornosti nešto što pravo ne poznaje, a to je kolektivna krivica. Tako da je osuđen i glavni odgovorni urednik i direktor i novinari, svi oni odgovaraju po tužbi koja je otprilike ni više ni manje nego rušenje ustavnog poretka i takve kvalifikacije koje se dokazuju na ekspresnim suđenjima koja traju jedan ceo dan i sutra i u roku od 24 sata moraju da se isplate ogromne novčane kazne. Ako se ne isplate, onda policija ulazi u stan i pleni imovinu. Ali između ostalog, evo jedan detalj, direktoru Dnevnog telegrafa
je ušla finansijska policija u stan, žena mu je bila trudna, oni su bili potpuno skromni, mladi ljudi, imali su malo dete i izneli su mu kompletan nameštaj. Dakle, sve što je bilo u stanu su izneli iz kuće po zakonu o javnom informisanju. Gospođo Lekić, vi ste učestvovali u oslobađanju medijske scene Srbije, dakle, 90-ih ste bili aktivan novinar i neposredno posle 5. oktobra u formiranju nekakve nove medijske scene Srbije. Nije više tada tako bilo lako, niti je sada tako lako postavljati pitanja na onaj način na koji ste vi to činili dok ste, na primjer, radili na RTS-u, niti je lako tako, na taj način uređivati medije kao što je bilo nekada. Dobro večer Vračarci, dobro večer Beogradu i Srbiji, jako nas gleda. Jovana, hvala. Između ovih pitanja čujem i da li je danas nije tako lako kao što je bilo onda. Kad smo slušali šta je sve nabrojala Branka, ja ne vidim stvarno ništa drugo osim reč sramota ako danas nije lako. Pokušavam dok je Branka pravila jednu kratku hronologiju 90-ih da se setim svog prvog iskustva vezanog za zabrane i za to zašto danas, mislim sa punim pravom, mogu da kažem da je sramota ako nije lako uređivati medije. Koliko god ovo nekome bilo čudno da ću ja izgovoriti danas, 9. marta 2015. kada se jako mnogo govori o cenzuri. Ja mislim s razlogom, ali mislim da vam ovo drugo takođe kažem s razlogom. Naime, davno je prošlo vreme, kao što kažem, naslov ove knjige vezane za istorijat, jedan od 10 dosta gadnih godina u zemlji Srbiji. Davno je prošlo vreme kada je u ovoj zemlji postojao otvoreni institut zabrana. Ja sam, prosto imam utisak da sam malo starija nego što jesam, a nisam više tako mlada, jer sam jako rano počela da se bavim novinarstvom i to onim, kažu, ozbiljnim. Dakle, kad napišeš prvi članak, a ne samo neku malu vest, to onda počne da ti se boduje da si ozbiljan novinar i to je bilo baš davno u mom slučaju. Pa se tako sećam i prvih zabrana i danas mi deluje gotovo neverovatno da prva zabrana koja se sećam bila je zabrana omladinskih novina. U to vreme su omladinske novine u stvari predstavljale te nezavisna glasila. Potpuno neverovatno, verovatno većini ljudi danas deluje da jedne novine mogu uopšte da ne izađu. Jer to je, kako se to zvalo, Zorane? To nije bio tužilac, nego je tako nešto bilo. Kod nekog su išle novine uveče na čitanje, javni, recimo, tužilac. Postojala funkcija u državi čitača prvih primeraka pre nego što se novine odštampaju i ta prva zabrana je, koje se ja sećam, je bio tekst Slaviše Lekića, ticao se, verovati nećete, ishrane u studentskim domovima. Dakle, u to vreme nije mogao da izađe tekst i non je bio zabranjen, dakle, nije se ni pojavio na kioscima zato što tekst nije bio u skladu sa onim što je država u to vreme očekivala. Od te zabrane do današnjih zabrana prošlo je jedan čitav istorijat različitih ideja o tome kako slobodnu reč ova država može da zabrani, a najodvratnija ideja je bio metak u Slavka Ćuruviju i metak u Dadu Vujasinović i metak u Milana Pantića, kao što je potom išao i metak u našeg premijera Zorana Đinđića. Dakle, slobodnu reč ovde su gađali na različite načine, pa i metkom, ali je ona uspevala da opstane. Zbog toga ja mislim da je sramota ako se smatra da danas nije lako uređivati medije, što se tiče pretnji. Mislim da takve, bar se nadam da takve pretnje ne postoje, iako je današnji dan zaista jeste obeležila i vest o tome da jedna prošle nedelje ustanovljena emisija ove nedelje već neće da se emituje zbog bezbednosti.
Ja bih mnogo voljela da nam urednica te emisije Brankica Stanković stvarno objasni šta se zaista u pozadini dešava i poznajući je, imajući čast da je smatram svojim novinarskim detetom, očekujem da će ona to da uradi, ali od nje očekujem i da će ona zaista da kaže šta se dešava, jer u istoj toj kući smo imali situaciju zabrana utiska nedelje i ja mislim da do dana današnjeg nismo čuli šta se zaista desilo, između ostalog i zbog toga što ljudi danas ne podležu samo cenzuri, nego podležu autocenzuri koja je direktno vezana za gubitak posla i ni za šta drugo, i to ne gubitak posla u određenoj firmi, nego gubitak posla koga se ljudi pribojavaju, koji je malo trajnije jedno stanje ili njegovo odsustvo iz medija, koje u krajnjem slučaju u izvesnoj meri i sama delim. Zato ja mislim da je danas bezobrazluk reći da nije lako uređivati medije. Danas je samo kukavičluk ne reći zašto si i dalje u medijima u kojima ako ne možeš da radiš kako treba ti danas radiš. Prema tome, razlika između nekadašnjih i današnjih zabrana, između ostalog i u podršci kolega pre svega, jer isto tako kada se setimo svih ovih zabrana i plenjenja imovine, ja se sećam, to je bilo iznošenje kolovke deteta Ivana Tadića, je li tako bilo, Branka? Jeste, ja se toga sećam, ja se prosto svih tih događaja sećam, nažalost, kao da su danas bili, ne izlaze ti tek tako iz mozga i ono naše guranje po hodnicima, ali je bilo guranje jer je bilo jako puno ljudi iz branše koji su prosto svaki put kad je zabranjevana naša borba bili svi zajedno, svaki put kad je zabranjevan Studio B bili svi zajedno, svaki put kad je ulazila voda u koaksijalni kabel 92 bili svi zajedno. Ta vrsta solidarnosti koja je prosto predstavljala pripadanje jednom esnafu i ponos što pripadaš novinarskom krugu, nije bilo pitanje uopšte da li si tamo. Bilo je pitanje da li smeš da ne budeš tamo ako imaš temperaturu 39, a gasi se naša borba ili pokušavaju da je ugase. I to je bilo nešto teško, ali istovremeno i lepo učestvovanje u slobodi. Ja sam baš pre neki dan rekla, znate, nije sloboda nešto što pada s kruške, sloboda je i put ka slobodi. I ovih dana sam aktivnija nego jedan dugi vremenski period, između ostalog zato što me nervira branša kojoj sama pripadam. Ja mislim da nije lepo kukati, nego je lepo boriti se za nešto u što veruješ. Ako ti misliš da imaš šta da kažeš, ako to znaš da kažeš argumentovano, a bojim se da i toga nema, ako si dovoljno pripremljen za ono o čemu pričaš, onda pokušaj da kažeš. Ja vidim da postoji list danas, ja vidim da dosta dobar informativni program sada pravi recimo N1, nije tako loš u poslednje vreme ni informativni program B92, mislim na vesti. RTS ne može se porediti sa nekadašnjim RTS-om, mislim danas je bolji. Dakle, nije to sve tako crno, ali u toj sivoj zoni postoji jedna uprosečenost, jedno odsustvo hrabrosti i želje u krajnjem slučaju da se nešto ozbiljno radi. Tako da ja ne bih baš ovako prebacila lopticu odgovornosti samo na neku drugu stranu, nego bih vrlo voljela da i mi novinari malo ozbiljno porazmislimo o tome šta se zaista dešava i da li možemo i umemo bolje, i ako umemo bolje, šta nas tačno sprečava da to tako radimo. Lično mislim da je u pitanju pre svega strah od gubitka posla i kažem od gubitka posla kao trajne kategorije, odnosno od dolaženja u situaciju da te više niko ne zove. Moje skromno mišljenje, van medija sam u ovom trenutku, je da se radi o tome, kad su u pitanju elektronski mediji, kad je u pitanju print, mislim da danas jezik za zubima drži pre svega ekonomska poluga koja je nažalost u velikoj vezi sa političkom polugom i da je u stvari u tome negde ključ. Ali da sve to na gomilu predstavlja jedan ozbiljan izgovor za uopšte pokušaj bavljanja ozbiljnim novinarstvom. Hvala, Bojana. Gospodine Panoviću, na neki način deluje da se pritisak na medije smanjio, ali je medijska slika u Srbiji, možemo da kažemo da se nekako pogoršava prosto. Emisije kao što je Utisak nedelje, iako se svrstavaju u najgledanije,
nestaju iz ekonomskih razloga. Dnevne novine na naslovnim stranama objavljuju priče sa naslovima, citiraću, Vučić ima, znate već šta, ili svi smo mi Vučić, i nisam sigurna da u jednoj Nemačkoj, na primjer, možete videti takve naslovne strane vezane za Angelu Merkel. Odakle to dolazi i prosto očigledno je da postoji nekakva nesloboda i nas interesuje da li je ta nesloboda posledica pritisaka. Pa dobro, dobroveče svima. Pa pitanje je malo tendencijozno, razumete. Vi ste odmah našli naslove koji hvale mnogo Vučića, razumete. Ja bih našao za 5 minuta mnogo naslova koji ga kritikuju, razumete, koji vrlo govore brutalno o njemu, razumete. Tako da, to je, vidite, odmah reakcije kreću, razumete. Znači, jednostavno... Ti vas gde? Ja, pa evo, danas u Vremenu, mislim, u Ninu, u Nedeljniku, po raznim sajtovima, mislim, kako gde, mislim, ima dosta, mislim. Zato i pričamo na tu temu, da prosto vidimo... Pa moram da pričam, mislim, naravno. Ali ja zaista moram kažem u startu jednu stvar. Ne možete, ja sam imao često priliku da moram da se pravdam da nema cenzure, razumete. To je isto jedan vrlo složen psihološki mehanizam, razumete. Mene zovu i kažu ima li cenzure? Ja kažem nema. Kako nema? Kako ti nije sramota? Kaže nema, razumete. To isto, mislim, treba govoriti otvoreno i pošteno, znači, tako da, jer ja zaista nemam psihološki problem da se pravdam nikome, razumete, i sa te strane neke novine koje imaju takvu istoriju i kako ih sad uređujemo dovoljno govore sami o sebi, znači, ali ono što sam uvek govorio to je da će te novine uređivati samo kolegijum tih novina i ti vlasnici, a nećemo se mi komandovati bilo kome ili vlast ili opozicija ili bilo ko šta misli. Ja mogu da vam pričam sada, ako vas interesuje, posle genezu odnosa od 90. 2000. i ovih sad vremena, ako nekog nešto interesuje konkretno. Ali mislim da kada govorimo o 90. ja ne volim mnogo da pričam o njima, pošto imam jednu vrlo veliku zamku, a to je da pričam o 90. uđemo u jedno vreme koje ne razumemo ovo vreme, razumete. Jer jednostavno na neki način se u Srbiji se javlja neka perverza nostalgija za 90. godinama, razumete, jer čak i ja u nju nekad upadnem. S jedne strane, vi ste imali vrlo jasnu neku podjelu 90-ih, imali ste mi i oni, razumete, znači vamo je bila neka otpor građanski, ovakav, nakav, vamo je bila jedna vrsta zaista teškog, jadnog režima sa elementima državnog terorizma i to je bilo tako super, razumete, mi i vamo, oni tamo. Ali sada je problem kada su mnogi koji su bili vamo ili ovi koji su bili vamo tamo, razumete. I sada mnogi ljudi koji se nisu snašli u tranziciji, razumete, koji su, dobar deo ljudi koji su bili u opoziciji 90-ih, on se snašao, razumete, on zna engleski, on je još u inostranstvo, on je otvorio privatne firme, on je uzeo strane fondove i on super živi, ali mnogi ljudi nisu se snašli u tranziciji i žive jako loše i njima je mnogo bolje da se vrate u 90-te i da kažu da ih prizivaju da opet budemo mi i oni, razumete. Ali te pištaljke, one tržišna vrednost njihova je nula, razumete. Više vrede pare ovi koji su bili u Julu ili ne znam gde sada i na zapadu nego što vrede te neke relikvije iz 90. godina. I to je zaista jedna vrlo onako situacija, vrlo kompleksna i mučna i o njoj se na taj način mora razgovarati, razumete. I sada imamo jednu sasvim drugu situaciju u smislu političke konstelacije, u smislu ekonomije, u smislu vlasništva i globalnih procesa koji postoje. I ja ću vam reći jedan primer, da ne gušim mnogo sada. Ja sam bio pre jednu godinu dana na tribini na FPN-u, gde je bila gospođa Olja Bećković i Dragoljub Petrović, razumete. I bilo je 300 studenta sa FPN-a, razumete, i svi su smer novinarstva, razumete. Ja sam im postavio 8-9 test pitanja. Oni nisu znali ni jedan tekst koji je izašao u nekim ozbiljnim novinama da prokomentarišu, razumete. Nisu ga ni čitali, ali su znali apsolutno sve u svakom tabloidu šta izlazi, razumete. A što to znaju? Pa zato što čitaju, razumete. A što čitaju? Zato što kupuju, razumete. I mi ne možemo zabraniti nekom da kupuje te novine. To ne izlazi na tržištu, ljudi kupuju. I posledica tržišta u dobroj meri je to. I zato je to jedna vrlo, vrlo komplikovana stvar i ja ne bih želeo da moja priča skrene pažnju da nema pritisaka. Mislim, verovatno ih ima, mislim. Ali
Ima mučnih situacija, razumete, ima atmosfere koja je loša, ali ima isto odluke da se radi u nekom mediju ili da se ne radi. Zašto je, na primjer, danas takav, ako ga neko voli? Zato što su njegovi vlasnici novinari, razumete. I to je medij koji je unikatan u Evropi, razumete, i zato on tako postoji, mislim. Ali postoje mediji da su vlasnici sasvim drugi, razumete, imaju drugačije interese i ja više volim da govorim o nekoj vrsti profesionalne etike i odgovornosti nego u smislu ovih kategorija, razumete, da mi treba nešto sad da uradimo. Mislim, jednostavno neka profesionalna etika, odgovornost daje dovoljno materijala da se svi ozbiljni novinari udruže na nekim ozbiljnim stvarima, razumete. Pošto pominjete sada solidarnost i udruživanje i to je nešto na što je i Bojana skrenula pažnju, da li mislite da je ta kategorija solidarnosti i udruživanja sada manje zastupljena nego što je bila ranije i iz kog razloga je to tako? Pa mislim da je manja, razumete, zato što su ljudi prvo više nema iluzija kao 90. godina, razumete, s druge strane ljude više interesuje neki svoj egzistencijalni moment i vrlo ih je teško motivisati na tom nivou, a s druge strane što se razna novinarska udruženja su se iskompromitovala raznim akcijama, neki su bili nacionalni radnici, a nisu bili novinari, dok su neki čak članovi nekog udruženja su aktivno učestvovali u donošenju zakona, izmjena i dopuna zakona o javnom informisanju koji je donet pod vlašću Borisa Tadića. Dobro, posle se Jelena Trivan meni lično izvinula za taj zakon, ali on bio katastrofalan, razumete. Šta je to što mediji u Srbiji pokušavaju, odnosno medijski profesionalci u Srbiji pokušavaju da urade po tom pitanju da se vrati integritet profesije? Pa ne možemo govoriti svi, mislim, moramo govoriti o slučaja, šta ko radi. Ja ne mogu da govorim za druge, ja mogu da kažem šta mi radimo, razumete. Mi radimo isto manje više što radimo od 97. razumete, ali mi smo isto često optuživani za ovo ili za ono, samo zbog toga što smo se držali nekih naših standarda i neke našeg shvatanja novinarstva, razumete. I to mnogima ne odgovara nekada, razumete. Mi smo zaista bili žestok opozicijni mediji vlasti Slobodana Miloševića i Vojislava Šešelja, razumete. Ali mi smo posle imali čak i u ovoj vremenu ove opozicije kad došla na vlast, razumete. Ja sam iz Demokratske stranke primao kritike kako te nije sramota puštaš, kaže Vuka Jeremića, razumete. Pa kažem što ga ne puštam. Pa sam, na primjer, imao, da ne pominjem sad ko je sve, pa sam optužen da podržavam naprednjake, a znate što sam optužen? Zato sam tražio u kampanji, sam tražio predsjedničkoj intervju od Tadića i Nikolića, razumete. Je to normalno? Da tražite dva kandidata intervju. A nama Tadić ne da intervju, a da istovremeno Alo u Kuriru i Blicu u jednom danu. I taj dan izađe on u 3 novine, ako me izađe Toma Nikolić, razumete. I ja sam jednom postao naprednjak, razumete. I onda sam se prodao Vučiću, razumete. Pa ne može tako da se razmišlja. Tako da jednostavno... Na neki način zaista govori koliko je... A onda sam toliko puta slušao naprednjaka, ti tvoji žuti, vi ste žuti, kad ti si žut toliko da ne možeš da se opereš, razumiješ. Tako da jednostavno, ali u Srbiji se sve tumači kroz paranoju, razumete, jer jednostavno ne postoji motiv, nikada se novinarski motiv ne uzima kao mogući motiv. Nego sve ako nešto na prvoj strani, zašto to sad, baš sad, i zašto baš u danas, razumete. A neka zaista stvari su jako banalne, što je nekad nešto tamo ili vamo. Ali ja ne grešim dušu, postoje zaista dosta medija da se radi po nalogu, razumete, da se radi, da se serviraju informacije, da se radi na taj način. Onda ti novinari, nazovi novinari, ne mogu da shvate da mogu da kolegijum nekog medija može da sam zaključi šta će staviti na naslovnu stranu. Ali to je odluka svakog od nas, razumete. Bili smo 90-ih, dakle, svedoci represije. Danas je na delu nešto što se smatra tržišnim principima, po kojima sve, pa i mediji, dakle, funkcionišu. Da li su ti tržišni principi i na koji način, ako jesu ili možda nisu, doprineli možda kontroli medijske reči, koliko danas mediji zavise od oglašivača, danas, ne samo danas, nego u novijoj, da kažem, istoriji proteklih 10 godina, da se tako izrazim, i u kakvoj su zapravo korelaciji ti tržišni mehanizmi i nezavisnost medija. Sve se jače i više čuje argument da ako se toliko priča o cenzuri, onda to mora da znači da cenzure zapravo nema, čim se o njoj toliko priča. I još jedna stvar koja se tiče društvenih mreža,
Da li su društvene mreže doprinele ili odmogle slobodi medija u Srbiji danas? Pa ja ne bi govorila o klasičnoj cenzuri. Znate, klasična cenzura podrazumeva da vi imate neko cenzorsko telo koje odobrava ili ne odobrava neki tekst novine, šta god. Mi zapravo imamo reduciranje prostora javne reči. Znači, mi imamo problem što je prostor u kojem funkcioniše nešto što je javna reč jako sužen. Ne radi se samo o tome da li se ukidaju novinarske emisije ili ne, nek se radi o tome da se ukida javna reč koja je zapravo jedini način da se isproblematizuje ono što tišti građane. Ta izostanak ozbiljnih problematizacija stanja u kojoj se nalazi ova zemlja i ovo društvo jeste ono s čim su insuficijentna medijska scena Srbije. Mi imamo dnevnu politiku u ogromnim količinama koja proizvodi događaje, koja prati dnevne događaje, koji su usput nevažni u većini slučajeva, a ne prati ono što su suštinski problemi društva u jednom procesu koji ovu zemlju vodi na jako opasno mesto, a to je propast. Prema tome, takve stvari nedostaju na javnoj sceni, nedostaje uopšte stvaranje jednog korpusa javnosti koji nije samo mediji, to je univerzitet, znate. Zato autonomno društvo je deo demokratije, autonomno društvo čine univerzitet, slobodan univerzitet i sredstva javnog informisanja, takođe slobodna. Kad vi te dve ključne institucije demokratskog, autonomnog društva svedete na golo preživljavanje ili na netalasanje, vi zapravo ukinete javnu debatu i prostor gde ozbiljni problemi društva mogu da budu izneseni i izdebatovani. Mislim da je to nešto što je vrlo opasna pojava trenutno u Srbiji i mnogo opasnija od same autocenzure. Slažem se sa Brankom da je, nažalost, ovo postalo vreme apsolutnog odsustva slobode javne reči i da autocenzura ne postoji samo među novinarima, nego pre svega među svim slobodno mislećim ljudima. Ne vidim da su nešto grlati ekonomisti. Nekada je Filozofski fakultet, na primjer, bio jezgro slobode i slobodnog izražavanja. Ne primećujem da imaju šta da kažu. Vidim da se Srpska akademija nauka i umetnosti osjeća vrlo dobro i da je nigde nema, da se uopšte ne čuje. Isto tako, fenomenalno su se, ne vidim, osim -12 što je bilo na Koponiku, vidim da su se jako dobro svi proveli. Bilo je pesme, jako su se lepo slagali i jedni su drugi podržavali. Prema tome, kad bi se tako pogledao kako je u ovoj zemlji je manje više super, svim onim ljudima koji bi trebalo da imaju neko svoje mišljenje, jer predstavljaju tu takozvanu intelektualnu elitu. Ja iskreno da vam kažem, uopšte ne razumem zbog čega se Aleksandar Vučić ne osjeća dobro ovih dana, zbog toga što ga nedovoljno voli elita, kako se njemu čini. Ja mislim da on u potpunoj zabludi, kao što misli da je i žrtva i da ima dosta ovako razloga da se osjeća vrlo, vrlo dobro, pošto elita ove zemlje uglavnom ćuti, a ona koja zine ima tendenciju da pohvali sve ono što će im doneti poresko oslobođenje ili neki slobodni ovako kontingent. Neki mali monopolčić ne bi bio loš tu i tamo, a možda razmislimo između Železara i fudbalskog kluba šta bismo ove nedelje da podržimo. To vam je otprilike način na koji razmišlja ovako elita ekonomska u ovom trenutku, i ako je to tako, to znači da je ovoj zemlji vrlo dobro, a da onda novinarima u stvari nije dobro,
oni su uglavnom jako slabo plaćeni, mislim da to ljudi treba da znaju, da svi ljudi koji bi ja, da nekim slučajem ili najveći deo ljudi koji se bave televizijom, a koje bih voljela da imam u svom timu, da mi kojim slučajem neki UIKSM pokloni televiziju ovih dana, ne rade u medijima. Prema tome, to je jedno apsolutno, mislim u elektronskim medijima, jedan ozbiljan kontingent dobrih novinara još uvek se drži i radi u štampi. Iako, iskreno govoreći, imala sam samo jedno pitanje za Panovića, a to je kako ekonomski opstaje danas u današnjem trenutku. Sve drugo je, pravo da vam kažem, jedno onako tralabalanisanje u kome ja ne bih voljela da učestvujem. Ja bih voljela da meni ljudi konkretno odgovore na neke stvari, kao što je, na primjer, da li će naše kolege da ispitaju kolika je ugroženost Brankice Stanković ili ekipe koja je radila Reporter ako je ta emisija danas ukinuta iz bezbednosnih razloga. O tome sam govorila kad sam govorila o solidarnosti. Nisam ja mislila da se mi uhvatimo za ruke svi, kao, znate, ono, lečeni alkoholičari, pa kao and I am alcoholic, kao da loše mi je i osjećam se dobro među vama, nego zbog toga što ako su takve stvari danas ponovo na dnevnom redu, ja zaista ne želim nikada više da idem na sahranu svom kolegi koji je izgubio život zato što se bavio svojim poslom. To mi se desilo 3 puta i ne volim da kada vidim Branku mi se vraćaju emocije koje su zaista stravične, jer čovjek kada to sve ispreživljava ne želi ponovo da ima bilo šta slično. A ako je to samo njihovo uverenje, dajte da ih razuverimo, ali onda nek nam kažu zbog čega nije bilo te emisije. Pritisak na te ljude se zaista vršio posredstvom drugih medija i ja molim one kolege koji su aktivni, dakle imaju prilike, ja imam kao svoj medij novi samo Twitter, a oni imaju medije da postave ozbiljno to pitanje, a ne da tako teoretišemo i da sve ljude koji rade u važnim institucijama isto tako pitanje je njima dobro. Ako im je dobro, da vidimo zašto je dobro i zašto mi živimo u zabludu i kome nije dobro da kaže zašto mu nije dobro. Ja mislim da tako treba početi, boriti se za neku novu slobodu i u krajnjem slučaju apsolutno priznavati stvari koje su nama u branši svima jasne. Eto, ja ako želite mogu da ih podelim sa vama. U ovom trenutku ja ne znam ni jedan elektronski medij u Srbiji koji nije u debelom minusu. Dakle, televizije u Srbiji posluju sa stravičnim minusom. Njihova tišina zavisi u velikoj meri od toga što oni žive u ubeđenju da će ekonomski biti kažnjeni, ne u smislu da neka emisija nije ekonomski isplativa i tu se pravi velika zabluda, mislim da Zoran sigurno može to da objasni kad je u pitanju print, nego zato što neko neće više da objavljuje reklame na toj televiziji, jer sve postoji po principu telefonskih poziva ili njihovih uverenja da će tako biti, ili njihovih očekivanja da će mimo reda biti oslobođeni određenih obaveza. I tu se uopšte ne odnosi samo da ne bude zablude na večito pominjenog Željka Mitrovića, nego i na sve ostale. Jer on je makar otvoreno govorio o tome, drugi nisu govorili o tome. Prema tome, ovde se očekuju od političara ekonomske poluge i to je puna istina. Da li političari na to pristaju, ja stvarno ne znam da vam kažem, jer u ovom trenutku nisam u medijima, da bih to umela da vam objasnim, ali prosto vređa količina prećutkivanja stvari o kojima svi sve znamo. Kad se bavim novinarstvom, ja sam zaista postao veliki patriota kao novinar. Nisam bio toliki ranije, jer mi smo sada ostali jedini dnevni list koji je nacionalni dnevni list. Znači, mi nemamo u vlasništvu državu, nemamo strance i nemamo tajkune, razumete. A svi ostali imaju nešto od toga, razumete. I to je zaista jedna... Moje pitanje je bilo iskreno i stvarno. I ono što je jako bitno, mi plaćamo svaki porez u ovoj državi, razumete. I minimalni, ali opet plaćamo uvek neke takse, uvek neke kazne. Nama su došli pre pola godine neka inspekcija i kaznila nas da nemamo invalide zaposlene po zakonu sa 5 miliona dinara, razumete. Pazite, došli za takvu stvar, a mi imamo, po zakonu trebamo 2 invalida, a 2 imamo, razumete. I nama je jedno lice dopisnica iz Novog Pazara, razumete. To uopšte nije naivan posao novinarski. I mi smo platili kaznu 5 miliona dinara pod ovom vlašću, razumete.
kao što smo platili po vlašću DS-a neke druge kazne, da ne pominjem 90. godine, razumete. Tako da, a drugi mediji, ja nisam protiv ko je tiražniji, ko je bolji, ko je čitaniji, ali dajte sve uslove, nek plaćaju nacionalni dnevnici sve poreze, razumete, nek plaćaju sve na tržištu, razumete, pa da izađemo svi na tržište, a vi imate jednostavno u Srbiji, da ne pominjem sad imena, imate, novine se štampaju, štampari naprave tolike gubitke, dugovi se otpišu, promeni se firma, idemo dalje, razumete. To su neverovatni slučajevi kod nas. Imate, da ne pominjem, nacionalne dnevnike, kome šta duguje i koliko, razumete. I to je jedna deprimirajuća stvar u Srbiji, što jednostavno ne postoje svi uslovi za sve isti i to mene jako, jako deprimira, razumete. Hvala. Dakle, nije, izvini, ali da li možemo da zaključimo ovde da nije u pitanju tržišno poslovanje? Nije, vi znate da će neke medije država uvek finansirati, razumete, i to je jako, i kod nas imaju mediji, neko na zapadu, razumete, mi treba da imate u razvijenim kulturama tržišnim štampe, razumete, imate medije koji imaju legitimnu ideološku opciju, me kažete, ovaj medij je konzervativan, ovaj je desničarski, ovaj je levi medij, ovaj je, ali kod nas imate, on je provladin samo ako je vlada nekonzervativna, pa oni su konzervativci, onda su oni provladini, ali ako su na vlasti levičari, laburisti neki, oni nisu provladini. A kod nas imate take likove koji će uvek biti provladini, razumete, šta god je na vlasti, razumete, i koji su po 40 godina provladini, razumete. Ovo je savršen trenutak da krenemo na pitanja iz publike, kojih, kao što kažem, ima dosta. Evo jedno kratko pitanje. Miloš postavlja za Bojanu Lekić. Da li ćete početi da se ponovo aktivno bavite novinarstvom? Kratko. Pa, Miloše, ja stvarno moram da vam kažem da postala mi je u poslednje vreme omiljena ona pesma Ako je do mene. Nije do mene. Ja mogu... Mislim da me jako dugo niste viđali do nekog doba, sad sam nešto počela da se pojavljam poslednje vreme, kao što rekoh, izgleda da moje kolege ponovo zanima da ja makar s njima pročitam ujutru štampu, pa ako još nešto prokomentarišemo, prokomentarisali smo. Apropo žuti i nežuti, trebali da podsjetim da je u poslednjih 12 godina prethodnih, odnosno 15 unazad, a pre ove 3 poslednje, na vlasti bila Demokratska stranka. U to vreme određene medije ili većinu njih nije interesovalo ni da ujutru čitamo zajedno štampu. Ali mi se družimo na Twitteru. Izvinjavam se svima koji koriste Facebook, meni se malo ta mreža ne sviđa. Tako da dok se ne vidimo, viđamo se po tribinama, viđamo se ovako na YouTube-u i družimo se na Twitteru. Ili čitamo štampu ujutru. Hvala, Bojana. Miroslav je postavio pitanje za gospođu Prpu. Vi ste svojevremeno u jednoj emisiji Peščanika pričali o pojavi anti-intelektualizma u Srbiji. Da li postoji danas medijski prostor za reakciju intelektualaca i za neko drugačije mišljenje, a da taj pojedinac ne završi na naslovnici tabloida sa idejom da se uništi njegov društveni integritet i poštovanje? Pa mislim da osim Peščanika i Danice Vučinić nema drugog prostora gde su zaista moguće ozbiljne problematizacije. To je prostor. A upravo ono što sam vam rekla na početku, odnosno što sam pokušavala da kažem, šta je odlika totalitarne vlasti, to je skrivena vlada i svevideća vlast. Dakle, mi građani se otkrivamo, mi građani se difamiramo, mi smo ti kojima pokušava da se uništava reputacija, a oni su skriveni, prikriveni i dakle nedodirljivi u svakom slučaju. Odgovor je dakle nema prostora. Antiintelektualizam jeste ne ono što je Srbija po svoje definicije. Srbija je pažljivo gajila svoje intelektualce 200 godina, neg je vlast ta koja je antiintelektualna i kojoj su intelektualci opasnost, to znamo da već traje decenijama. Jedno pitanje za gospodina Panovića, da li iz stranke, postavila je Olja Ristić, da li iz stranke izvan vlasti vrše neku vrstu pritisaka
odnosno imaju neke zahteve? Nije to tako crno-belo, znači nema, ja sam to davno završio s tom da te neko zove direktno, razumete, ne postoji, ali postoji jedna vrsta, naravno, jer ono što je sigurno pravilo, to je nijedna vlast ne voli kritiku, razumete, to nema, to je, i naročito ne voli privredna, takozvana elita kritiku, razumete, i tu su stvari jako proste i pritisaka ima, znači, znate u kom smislu, i tu ja govorim otvoreno i ja pravim kompromise, razumete, ne pravim trule kompromise, ali sitne pravim, razumete, ne možeš ti baš oglašivača svog tek tako prvi, ja ću, ali neću prvi, razumete, znači jednostavno morate imati neki senzibilitet kako prema nečemu nastupate, razumete, jer zaista je, vrlo je neukusna pozicija da nemaš uopšte nikakvi tržišni osjećaj, znači da jednostavno ti smatraš da se novine same prave, same se izlaze, štampaju, sve se to plaća iz nekog čudnog, nejasnog i onda ti radiš šta hoćeš. Jednostavno novine su skupa igračka, to sve košta, razumete, mislim. A imate medije koji dobiju neke pare, razumete, i oni ne razmišljaju šta znači zaraditi pare. I onda pametuju, razumete. To je vrlo komplikovano, znači to nije najčistija novinarska pozicija. A još pri tome da budete, što kažem, objektivni, da negujete kulturu dijaloga, da imate stav, to je vrlo složena stvar, razumete. Ali ljudi ne vole, ja sam iz iskustva, kažem vam, ljudi ne vole dijalog, razumete. Ljudi vole istomišljenike, razumete. I onda uživaju, to je kao narkoman kad primi dozu, on uđe na svoj medij i on se nahrani, razumete. I njemu je posle sve lepo, ali ja sam prvi protiv nekih perverznih polemika, ne znam, sa ratnim zločincima ili sa ubicama, ali jednostavno ideološke polemike, razne stvari, to je vrlo bolna stvar za ovo društvo i one se vrlo, vrlo retko dešavaju i kada se dese, onda vidimo kolika količina mržnje ispliva sa svih raznih strana u takvoj polemici, razumete. Možda za prvi deo vašeg pitanja vezano za pritiske, vezano i sledeće pitanje koje je upućeno vama, pa samo da se nadovežemo kratko ako može. Kaže, kako ocenjujete, Biljana pita, kako ocenjujete izjavu potpredsednice vlade Zorane Mihajlović kada je u februaru 2014. godine optužila list Danas da kriminalizuje naprednjake? Evo, dobro pitanje. Da. Znači, Zorana Mihajlović u toj fazi nije sigurno nijednu reč nije sigurno javno rekla da je nije rekla to Aleksandar Vučić, razumete. I ona je to rekla na Pinku i to je sigurno kroz nju govorio Aleksandar Vučić, razumete. I onda je njoj bilo, mi smo posle probali to da razjasnimo, njoj je bilo, da li neprijatno ili nije, ne znam, ali se posle desilo to da je u jednoj emisiji, ja sam bio sa Aleksandrom Vučićem i on se javno izvinuo za taj nastup Zorane Mihajlović. I mi smo to prihvatili izvinjenje, razumete, tako da se na tome završilo. Hvala. Kratka jedna opaska. Gospodinu Kalašiću je odgovoreno na pitanje šta se podrazumeva pod cenzurom, da li je ekonomski pritisak na medije, odnosno neobjavljivanje reklama, sponzorstvo i slično vrsta cenzure koja zatvara medije, o tome smo dosta pričali. Jeste, ali samo da, evo ako mogu samo nešto da prosto vam pojasnim ako vam to znači, odnosno vam kažem primer iz života. Ja sam, kao što znate, bila glavni odgovorni urednik i direktor u čak 4 nacionalne televizije. Ako mi verujete, a verujte mi na reč, govorim vam iskreno, tek poslednji put sam prvi put čula za nešto što se zove ne platiti porez na zaradu i na penziono i socijalno. Ja sam pitala, čekaj, kako to misliš? I kažu, pa ne, ovo platiš plate, ali ne moraš da platiš ove doprinose odmah. I kažem, pa bit ćemo kažnjeni. Kažem, pa dobro, bit ćemo kažnjeni i posle ćemo platiti kaznu. Hoću da vam kažem, a ja sam mislila sve znam. Mislim, znala sam principe, ali mi nije palo na pamet da ne platiš porez kada plaćaš plate. To pada na pamet ljudima. I ne da im pada na pamet, nego to može. Ja nisam znala da može, jer nisam imala tu, kako vam kažem, povlašćenu poziciju da sam na čelu određene kuće u trenutku kada ono to može. Pa nisam ni znala za to. Poslednji put kad sam bila direktor BK televizije, 1 sat kad smo kasnili, ali 1 sat za plaćanje PDV-a, ko sad se sećam, 100.000 dinara,
je bila kazna u tom trenutku za televiziju i 20.000 za mene kao direktora ako smo zakasnili 1 sat. Ja sad vidim, to su neki milionski dugovi za poreze. Šta hoću ovim da vam kažem? Dakle, u jednom trenutku je Zoran to rekao, nejednaki tržišni principi. To je razlika između nas i sveta, a ne nešto drugo. I tamo postoje oglašivači, i tamo postoje pritisci, i tamo je General Electric konkretno isti vlasnik jednog medija i onog F-117 koji smo oborili. Razumete, a taj medij je, na primjer, u datom trenutku izveštavao o bombardovanju u Srbiji. Da li je to izveštavanje bilo objektivno? Pa da li možete misliti da je bilo objektivno kad taj proizvodi istu onu letilicu? Normalno da sam se sve umeđu vremenu raspitala da izvidim kako to funkcioniše, ali me je to bolelo i kao kolegu i kao građanin ove zemlje. Tako da, tržišni principi su onog trenutka tržišni kada su isti za sve. Onog trenutka kad oni nisu isti za sve, onda nije poenta u tome da li studenti na FPN čitaju tabloid ili Danas, ili nije samo u tome, jer će svi ostali smeti da se oglašavaju, a on će plaćati iste obaveze koje plaćaju i svi ostali. Kada ovi drugi ne plaćaju određene obaveze, tu radi politika i tu ne postoji sistem u Srbiji. I meni je potpuno strašno što sam, učestvovala 9. marta pre 24 godine u jednom buntovnom, slobodarskom protestu kome je tendencija bila da tadašnja državna televizija ne sme da laže ovaj narod, a sada raznorazni i oni koji se zovu javni servisi i oni koji su kao privatni, smeju i da lažu i da ne plaćaju i sve ostalo. Dakle, odsustvo sistema je ono što je naš problem. Ovako ćemo mi stalno da ocenjujemo koja vlast je dobila 2, 3, 4, 5. Ali onog trenutka kad u ovoj zemlji bude postojao sistem, onda valjda ovakvih tribina više neće biti, nego će biti nekih tribina na koji ćemo razmenjivati dobre ideje. To je ta hipokrizija. Ja znam iz nekog istraživanja kad kažete šta se čita ozbiljne teme. Kosovo ne prodaje novine. To je tužna vest. Jedna bitna, znači, da je Bože prodaje nešto što je dramatično, neka ubistva, ali ove teme, šta će biti, na primjer, s Kosovom na kraju? Ja znam, mislim, i kolege su to radile, takve teme ljude ne zanimaju, neće čitati, neće kupe novine, razumiješ? Sa novinarskom profesijom, da bi zaista ispunjavala svoju funkciju, a to je funkciju javnosti, odnosno transparentnosti svake vlasti, jeste da budu autonomni. Međutim, u velikom broju slučajeva su etablirani. I to kako dođe koja smena vlasti, tako su prethodno bili sa onom koja je sišla, kad se uspela neka druga, tu su takođe vrlo blizu. Na tome, to etabliranje novinara i gubljenje autonomne pozicije, smrt za novinarstvo. Jer tog trenutka nestaje kritičko novinarstvo, nestaje problematizacija. To je isti princip važi i za intelektualce. Definicija intelektualca, osim toga što mora biti uman čovek, kritičan, mora biti autonoman. Prema tome, autonomija je jedini način, odnosno autonomna pozicija je jedini način istinske problematizacije svega onoga što mori jedno društvo i državu. Ja pripadam onoj zastareloj, prevaziđenoj školi novinarstva u kojoj su se novinari učili na primjerima nekog dobrog primjera u BBC-u, gde je čuveni novinar 14 puta u jednoj od najgledanijih emisija BBC-a postavio isto pitanje sagovorniku, dokle god mu ovaj nije odgovorio. Dakle, nije bilo sledećeg pitanja. Prošle nedelje sam gledala u digest izdanju Kažiprsta, koje se sad svelo na jedan blokić u vestima, ali odličan blok, Suzanu Trninić u razgovoru sa Nebojšom Čovićem, i setila sam se toga i jedino što bih imala da joj zamerim to je što konstantno nije ponavljala isto pitanje, ali
sve ostalo zaslužuje sve pohvale, što se tiče koleginice Trninić. Što se tiče njenog sagovornika, verujem da će javnost imati tu šta da kaže. I ono što je meni poražavajuće je što reportera danas nema. I ponavljam, ovo je pitanje na kome zaista mora da insistira branša, zato što je povezano sa tvrdnjom da ga nema iz bezbednosnih razloga. Ukoliko se branša ne pozabavi ovim pitanjem, pobedit će neki loši momci. Dakle, to je jedan od ključnih problema Srbije. Jeste što nije izvršen diskontinuitet, što je bio princip i želja Zorana Đinđića, da se uspostavi diskontinuitet sa vlašću Slobodana Miloševića. Diskontinuitet podrazumeva i revolucionarnu praksu. I to je ono što nije urađeno, nego je prihvaćen Koštuničin koncept, nažalost, koncept kontinuiteta. Tako je, u tom kontinuitetu su kontinuirane i te političke elite koje su trebale biti ilustrirane i imamo ih dan danas u istom svojstvu, dakle, svojstvu elite. Da li je moguće govoriti o slobodi medija dok se ne razmontiraju komunistički postavljena novinska udruženja? Ja ću vas verovatno iznenaditi, ja nisam član jednog udruženja. Nikad bila. Iako mnogi misle da imamo onu nula pa neki broj člansku kartu, prosto nikad nisam, osim u pravom horu, pevačkom, nikad nisam pevala u grupi i ne bih umela da vam objasnim da li onim članovima onih udruženja koji jesu, članovi udruženja dobro štite prava. Svojevremeno, kad sam ja počinjala da se bavim novinarstvom, su se ljudi učlanjivali u udruženja da bi imali jeftinije vozne i avio karte. Šta danas tačno ta udruženja rade za novinare, ne bih umela da vam kažem, pošto vidim da etički komiteti koji kao postoje ili sad se zovu nekako drugačije ta tela, ali ta reč kao komitet nije baš dobra, ne rade ništa. Tako da ja nisam baš kompetentna da vam to odgovorim, jer sam solo pevač. Mislim da Nezavisno udruženje novinara Srbije, prosto postoji taj dualni sistem, postoji to državno novinarsko udruženje koje se nije dobro pokazalo u Miloševićevo vreme, nije se dobro pokazalo i inače u obračunu sa nekim novinarima koje je takođe trebalo lustrirati. Vi znate da su bili pokušaji i da se podigne optužnica na sudu za ratne zločine koje je predalo Nezavisno udruženje novinara Srbije zbog novinara koje su smatrali ratnim huškačima i novinarima koje su pozivali na linč ljudi. Prema tome, mi to imamo u novinarskoj praksi na ovom prostoru i Nezavisno udruženje novinara Srbije je nastalo upravo kao reakcija na takve novine i takvo novinarstvo. Novinari su jako stradali u svim tim čistkama u državnim institucijama, recimo na RTS-u su nekoliko veoma ozbiljnih otpuštanja je bilo, po 1.500 ljudi se našlo na ulici. U skoro svim državnim medijima za vreme Miloševića su ljudi masovno otpuštani s posla zbog toga što nisu hteli da pristanu na ratnu propagandu. Tako da mislim da moramo da pravimo tu razliku između nečeg što je Nezavisno udruženje novinara Srbije koje je nastalo u najtežim okolnostima za novinarsku profesiju u to vreme, a ni dan danas nije mnogo bolja situacija, ne po život, ali sigurno ostanje bez posla, to je apsolutno svakodnevna praksa. Koji je razlog tabloidizacije medija? Ali mislim da smo o tome već pričali. Tržište. Ljudi kupuju šta vole, razumete? Da li se osjećate bezbedno i imate li prostor za vaš način razgovora? Ovako, što se pada haških begunaca tiče, moram da kažem da
sam veoma ponosna i na ekipu koja je radila taj serijal, ali i na ovu državu, pa i na građane ove zemlje, ili pre svega na građane ove zemlje, iz više razloga. Dakle, pretnje nisu bile ni mnogobrojne, ni ozbiljne. Zašto kažem nisu bile ozbiljne? Ne zato što bilo koju pretnju čovek može da tek tako zanemari, nego zbog toga što prvo nisu bile u velikom broju, a drugo dolazile su od kukavica. Kukavice znaju, naravno, da iz zasede nekom i život oduzmu i sve ostalo, ali ja ih ne uzimam za ozbiljne neprijatelje. Puno sam bila na ratištu i s jedne i s druge strane fronta, za razliku od ovih koji se bezimeno, dakle pod lažnim imenima, potpisuju i etiketiraju pre nego što su odgledali serijal. Većina tih napada je bila pre nego što su odgledali serijal, a na tom ratištu sam naučila jednu veliku istinu koju verujem, a to je da svaki metak ima svoje ime. Ja verujem da negde postoji neki metak koji je za mene, ali nadam se da neće biti od mog naroda. Inače sam veoma ponosna na serijal zbog toga što sam zaista i od građana i od kolega smo dobili ogromnu količinu pozitivnih kritika, pre svega za ono kako je profesionalno urađen. Ono što meni danas smeta je što mi kao građani nemamo dovoljno relevantnih informacija, između ostalog i zbog toga što naši novinari danas ne smatraju da je njihov posao da postave pitanje, nego su samo prenosioci informacije. Nadam se da će ljudi u ovoj zemlji naučiti da argumentima iskazuju svoja neslaganja, a nikada više tako što će nekome ugrožavati život. Hvala Branki, Bojani i Zoranu na večerašnjoj zanimljivoj diskusiji. Želim vam ugodno veče i vidimo se sledećeg meseca da bismo razgovarali na temu koju ste vi tražili.